Ako dođe do ujeda pasa, čovjek se obrati našem javnom pravobranilaštvu i mi pravimo van sudska poravnanja i redovno isplaćujemo naknadu štete ljudima koji su pretrpjeli ujed pasa. Sa druge strane, imamo azil za pse i imamo službu koja uklanja pse lutalice sa gradskih ulica. Nikada ta služba ne može da uklane apsolutno sve pse sa ulica. Uvijek postoje neki pas lutalica. Zbog čega je to teško? Zato što se jave neki vlasnici koji uzmu svog psa iz azila pa ga ponovo puste na ulicu, ili se javi neko udruženje za zaštitu životinja koje uzme nekoliko psa da ih udomi pa ih ponovo pusti na ulicu. Dakle, to je jedan proces. Dobro. Ali mogu da kažem da nema nekog prevelikog broja, na svu sreću, ni psa lutalica, niti zahteva za nadoknadom šteta, ali evo, neka čovjek dođe u javno pravobranilaštvo, vrlo redovno isplaćujemo te nadoknade.